kako su bedemi napravljene te ograde, vododerine ove kroz koje nije moglo da se prođe. Da. A ovo, ova šuma, ovaj korov? To su bili voćnjaci, ali su jednostavno u to vreme zapušteni nekoliko godina, to više niko se nije vratio. I to je sad ovako? To je tako. Eno gore, šta je ono, kruška, jabuka? To je isto kruška, jabuka. Njive, voćnjak bio. I sad to stoji ovako? To stoji tako. Mi smo krenuli sa raskrčivanjem, sada lepo ide. Ko? Dobro, vi sad možete da krenete da se vratite, ali za tih 5 godina ste izgubili mnogo. Dodatni napor da se to sve raskrči, da se da. To ne može da se osposobi, to mora nov zasad da se... Evo, već su počeli ljudi. Da, tu je mlad čovek, ima mašine, preorao ledine, a evo to su bile njive, a evo ih sad. Da vas pitam, možemo odavde? Odavde pa sve dalje... Sve dalje, tamo planina, šuma, sve to... Šta je sve tu bilo? Bili su uglavnom vinogradi, voćnjaci. I bilo je livada. Bilo je i poljoprivrednih zemljišta gde je i kukuruza i pšenica i sve, ali je većinom bilo voćnjaka i vinograda u ovom potezu. I vi ovde niste mogli da dođete 5 godina? Da, zbog rada na tom podvožnjaku, jer on se radio sukcesivno. Jedna strana sa iskopom, jer je morala jedna da ostane mobilna za... A šta ste im vi tražili kao alternativu da bi stigli ovde? Sad tražili smo da nam obezbede prolaz. Ali je bilo nemoguće, oni su morali da rade taj podvožnjak, a nama nisu mogli da obezbede drugi. Slali su nas 10 km u Palanku. E sada... Otuda da idete pa da se vratite ovde. Ali, isto tako kao što je bio nama, da kažem, uzet seoski put, poljski put, uzet je i na pravcu prema Palanci, odnosno Klisuri. Ni oni nisu imali postojeći put koji je prolazio tu. Znači, da bismo mi prošli, morali bismo da idemo preko nečijih imanja, ali o tome je trebalo da vodi računa i izvođač radova da sa vlasnicima napravi dogovor da mi imamo alternativu. Mi smo juče razgovarali u studiju. Da. Ja sam došao da ovo vidim, jer je ovo dokaz i način na koji ste prolazili i način na koji niste više mogli da prolazite, da ste vi bili u pravu da tužite. Tu je bio motoput. Sami znate, evo, saobraćaj. Taj saobraćaj što se kreće autoputom, kreta se tim motoputom. Ovo je jedini put veza za bliski istok. Uvek je jedna traka. U letnjem periodu je to nenormalno preći put. Od gužvi u saobraćaju. Kada je bio dvosmerni put. Veštak je potvrdio da je moglo tim putem da se ide poljoprivrednom mehanizacijom. Sad ima još jedna, tu mnogo detalja ima. Kada se vršilo otpucavanje kamena gore u ovom kamenolomu za posipanje ovih puteva, saobraćaj je bio zaustavljen na 2 sata dok su vršili miniranje. Ajde ne pričamo o tome da su punjenja za to miniranje bila preabnormalna, prejaka. Da smo se mi svakog dana 2 puta tresli. Tresao se čifrik. Jeste i svaka kuća ima na prslinu. Sad su pokazale na prsline. E. A drugo, za ta 2 sata, dok je saobraćaj na jednoj traci koja je bila mobilna za saobraćaj, stvarala se kolona do Bele Palanke. Kilometarske kolone. Možete li vi, to je 10 km, možete li vi da sada shvatite gustinu saobraćaja na tom putu, a mi je trebalo da popreko, preko pune linije prelazimo sa... na stranu to što su ovde bili ovi jendeci, da koje nismo mogli da prođemo, ni teške, a kamo... Rajko, ovo je atar čifrički, kako se kaže. Koliko je to po prostoru hektara bilo, da tako kažem, zatvoreno za korišćenje 5 godina? Pa nekih 50-ak hektara. Pa znaš, 50-ak možda više. 2 su namirena, 20 nisu. 20 nisu. Još jedna vrlo važna stvar i činjenje da je veštak poljoprivredne struke, koga je sud odredio da veštači te parcele, bio na svaku parcelu i izveštačio da u tom periodu za koji smo mi tužili da nisu rađene parcele, on je utvrdio činjenično stanje da te parcele u tom periodu nisu ni rađene. On je utvrdio činjenično stanje i dao izveštaj prema sudu. Da, dao izveštaj da je ovo, kako ovo zovete, korov.
kula, da, da, parlog. Baš tako. Da. Neobrađeno. Neobrađeno zemljište. Da. On kao poljoprivredni stručnjak je procenio da to stvarno nije rađeno u tom periodu. U odnosu na, na tih, na tu travu, na te biljkice, na te šljive, na to. Dobro, i Vrhovni sud vraćao. Da. Osnovni sud. Bio, Vrhovni vraćao. I šta sad dalje? Idete dalje, uzeli ste advokata. Dalje, mi ćemo dalje da se borimo do... Kakvi su oštetni zahtevi? U kom red veličine? Nisu veliki, mi smo to. Pa mi čisto smo prepustili to prepustilo veštaku. Prepustilo veštaku da odredi išta. Mi nismo, ljudi, na sudu, nisu isticali veštaku. Izvinite, ali ovo je sunčano. Ovo je zemlja koja rađa. Prema tome, vi ste za ovih 5 godina i od vinograda, i od šljivara, i od njiva izgubili prihode. Svake godine 4000 litra vina sam pravio. Svake godine 4000 litra vina. Puta 5, 20. Plus rakija koja ostane iz teh komina i... To, na primjer, on. Ja ne znam šta sam gubila, jednostavno gubila sam malo livadu, sena. Rekli ste mi. Pa imala sam jednu livadu, ona mi je bila tu. Bilo nekih vlasnika sa još većim parcelama od vas? Bilo i sa još većim. Jesu oni u tom redu sa vama? Jesu, jesu. Da, da. Bilo je lepih mladih voćnjaka koji nisu... Ali to je više gotovo, to nije... A ovo je, ovo se neko vratio sad, jel tako? Sad nove, pre 2 godine posađen novi voćnjak. Sada, posle.